Nosilac liste Dosta je bilo, Saša Radulović, pozvao je građane da izađu na izbore. Obraćam se svima, ali pozivam samo građane koji su razumeli našu politiku da glasaju za listu broj 15 Dosta je bilo, rekao Radulović. Dragi građani, za nama je još jedan teatar apsurda koji zovemo predizborna kampanja. Političari su mnogo obećavali, pričali bajke, mi u bajke ne verujemo. Izbori su praznik demokratije, dan kada vi dajete svoj sud. Naša kampanja je bila drugačija. Nju nisu vodili partijski aktivisti, nego vi, građani. Od danas do kraja izbornog dana, naša kampanja je u vašim rukama. Od čoveka do čoveka. Mi nestajemo. Dosta je bilo.